Ajde da vidimo, možemo li da otvorimo? A pa ne bi rekao da je za... A? Pa zatvoreno je to sigurno. Zatvoreno. Pošta je preseljena u zgradu Doma zdravlja i za željezničke stanice. Da, jeste pošta. Ništa, nema niko. Evo, tu ima ove pultovi za poštu. Pa to je sigurno sudno. A on je, kažu, stanovao gore. Ovo je čovjek, to su stanovi bili za njega. Tu je stanovao jedna, kao izbjeglice iz Hrvatska su došli odavde. Ne? I sad su ocelili negdje... To posle toga? Pa to skoro bilo. Skoro, da. Skoro bilo. Tu im našli mesto. Pa tu su stanovali jedni. A za drugog nisam čuo da je stanovao. Tu je bila pošta. Pa dugo vreme je bila pošta. Gospodja, šta je ovo? Pošta. Ali više nije pošta. A ova zgrada, šta ćemo s njom? Propada. Šteta, lepa zgrada. Kao što vidite. Lepo? Lepo, da. Je li neko tu stanovao nekad? Hm? Ko? Evo čovjek je rekao. Dragan i Mileva se zove. Hm? Dragan i Mileva. Dobro, evo je kuća. O, evo golubovi tu žive. Ima neke. I to bi dojko zna bolje. Pa ne znam ni ja baš to. Ja sam Dragan i Milena. A jeste, oni su stanovali. A kad je to bilo? Pa ima 5-6 godine, sigurno. Pa, više. Ima struju? Pa bila je struja, bila je sve, sad možda nema sad. Ali ovo propalo lepa zgrada. Jeste, ne, ne propalo. Pa sad će bude kao muzej, Šteta. Hajde da je obiđemo Vidojku okolo da vidimo šta ima. To je sve Jermino bilo. Jermino. A? I ovo sve je Jermino. Jerma propala? Propala, to su... Evo kablovi neka. Tu na... Kupili ovo... To je Belo polje. Jeste. Pa znači nije Sukovo, nego Belo polje. A? Ovdje tad si bilo Belo polje, i u to vreme. A sad je Sukovo? Da, stanica Sukovo. A bila je, Belo polje je bilo, i tu je bilo preko put kafana neke je bilo. E, bilo. A ova zemlja, to je sve Sukovo? Pa to je sve, već ceo potez je tu bio, jer na Dušnicu. I one zgrade Sukovo? Ovo je iste, te su zgrade isto pod Jermine. A šta bi, ajde i to da vas pitam s ovom ciglanom. To je, sad ja ne znam šta je baš bilo tu, ali bila je livnica. Livnica? Aha. Ha, ja. Livnica i tu je bio taj uvelj se stovarao tu. A. Taj iz Jerma. Da, da. Jerma iz Rakitu. Tu su doterivali ugalj. Znači, to je bila livnica i tu je ugalj doterivan. Doterivan je ugalj, a odavde posle pretovaralo u železnicu. Da, da. I te, išlo dalje. Dalje išlo. A ovde šta ima pozadi? Sve je propalo. Zgrada pod zaštitom države. To je bilo, do skora će bio ovo, to se nije moglo tu da se prođe. Šta je bilo? Malo očistili ovi malo tu. Hm? Pa skupili se malo ljudi tu da su ratišili ovo malo. Skupili se ljudi. Znači, to nije moglo da se prođe tu. Zgrada pod zaštitom države počela da propada. Jeste, znači da država ne postoji kao što treba. Treba ga zaštiti kada ne... A ovde sad stanuju ljudi u ovim... Tu stanuju, ali to isto je to Jermina, Jermina zgrada. Isto Jermina. I ona velika tamo i ona je, sve su te Jermine. Isto Jermina. A sad tu stanuju ljudi koji nemaju kuću. Je li tako? Evo kad bilo polje. Kako lepa zgrada. Pa to je bila
Mnogo lepa zgrada. Lepotica. A ovde sad stanuju Romi, koliko vidim. Stanuju i Romi, ima i Srbi, Romi tu mešano. Beskućnici. Sve je bilo kao jedino. Tu je jedan bio Manol profesor. On došao od Kosova, je bio došao. Aha. Pa je kupio ti ovaj potestu plac veliki. A on je kupio? I on to posle prodavao sve. Pa da. Evo, gledajte šta sve stavili tu da ne ulazi niko.